jer mi smo ugovorili u javno-privatnom partnerstvu određeni broj svetiljki. 6139 Dobro, svetiljki. pa se hajde da Mi smo tako... ugradili, privatni partner će ugraditi 6139 svetiljki. Međutim, mi imamo potrebu, tačno što vam znati, ali nekih oko 8000 svetiljki. A zašto nije to ušlo u... Zato što je osnovni, mi smo radili katastar 2017. i 18. Umeđu vremenu, znači život je išao svojim tokom, imali smo ubacivanje svetiljki u sistemu, znači nove ulice... Do, vi ste radili po tom katastru? Jer kad se, ovo je postupak koji traje, nažalost, više godina javno-privatno, i mi smo morali da krenemo od nečega, nismo mogli u toku postupka da vršimo korekcije tog broja. Zato smo mi predvideli, tu mogućnost da će biti određenih svetiljki koje neće biti zamenjene. Predvideli smo više mogućnosti kako da se to reši. Zakon dozvoljava da se i sam javni ugovor između nas i privatnog partnera proširi. Dobro. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost da mi direktno investiramo, znači kao grad u tim svetljim, gde će ti sistemi i ta sela neće imati veze sa privatnim partnerom, ali će biti svetiljke istog tipa i istog karakteristika. Dakle, vaš odgovor je nije došlo do vaše prosjeve? Nismo još došli, čak mi, iskreno kažem, dok ne završimo partner, dok ne ugradi zadnju 6139 u svetiljku, mi nećemo znati koliko tačno ostaje. Da. Kada znamo, onda imamo više mogućnosti, znači otvorenu liniju, ako procenimo da nam se isplati, da je to odgovarajući način, možemo i sa partnerom da proširujemo ili možemo druge načine da rešavamo.